Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas radimo nju. Dajte mu tiku da pokažem. Danas radimo našu nju. Luka! Inače imamo malo blasavo kamermana, ali nema veze. Malo je poludao čovek. Posetite moj kanal Lodo Games i Skeps. Dobro, reklamira se poludak. E sad, snimaj mene, Luka. Jebo smater njemu. Gledaj. Ovo će bude kanal malo family friendly, malo neće biće psovka, pošto mi smo na selu i mi mnogo volimo da psujemo. Mislim, kad nas nešto intervira, volimo da mu pip pip, nemam efekti za pip, ali imam... Ej! Podigli, nemoj da se savijam. I ljudi, javljamo vam se posle malo vremena. I evo nas posle male pauze. Mislim, pauze za vas, a za nas nije. Za nas je samo radnja, čoveče. Samo radnja. Ne! Skloni se od mene, jebeno sunce, pa ne vidi se ništa. Drži se dve. Inače, ljudi, imamo suntavo kamermana. Ništa posebno. Ajde, snimaj me kako hopam. Ko luđe. Lazer je iz nekog razloga u tako, ali ne znamo što. Pa znamo što li. Što neće da radi. Rekao sam na početku videa. Imamo ti čeru pičku mrtvo. Imamo ti poreklu pičku. Ništa. Ništa. Inače, kad nemate ništa, kako možda popraviti? U, mi je otkirajemo, majko, motika stavljena. Vega Lazar vuče naše prevozno sredstvo. Nemamo kola, nemamo traktor i bicikle, ali imamo i kiperku, a to će da nam dobro posluži. Stop, dok mi... Idi snimaj malo Lazara. Neradnika. Zdravo, živo. Šta tražite od mene? Ono, ja igram Free Fire. To je Fortnite preko mobilnog. Ja ga zovem Free Fire. What? Šta me snimaš od snimanjega? Ja vrećam. Posjetite od moje dvoje braće kanal
To su LD Games i Sketch i obavezno se subscribe-ojte, pritisnite to zvonce i kod mene isto na kanal, lupite taj like, ajde tri like ako može na ovom videu, ću biti presret. Snimit ćemo, ako bude tri lajka na ovom videu, snimamo recenziju Rakovica 60. Ako bude tri lajka, snimit ćemo recenziju Rakovica 60. Nije 65, ono je 65, nego 60. Pitam me, da se ovaj reklamira. Da posetite kanal LD Games i Sketch. LD Games i Sketch. Da vam rekao nešto. Spusti malo dole taj telefon. Znaš, ti rekao nešto. Jel reklamirao LD Games i Sketch kanal? Jer je reklamirao LD Games i Sketch kanal. I lepo ne držiš kanal. E, telefon. Jer ga reklamirao. Ne jebam u majku, ne znam. Ovdje ne treba ni da se kopa. Mislim, treba, kopat ćemo. Ovaj video ima da bude dugačak. E da neću da snimam kratki video po 2-3 minuta. To. Evo, ja ne volim video. Naprimjer, vi da gledate 2 minuta i gotovo. Ceo video je gotovo. Koliko već snimamo, Luka? Čekaj, sad ću vidjeti. 6 minuta. Evo, vidite. Mislim, ja sam dete sa sela i radim, a sve deca koja gledaju ove videa koja su iz grada, ne krade nešto, nemoj samo da sjeti tu za kompjuterom. Ovdje treba da se preora. I ljudi, mi smo gotovi. Mi smo završili ovdje su. Daj kaj. Valjte, drži. Nosi ovo, daj nam telefon. Ljudi, ako ste mislili da je to, e pa nije to. Vidimo šta radi Lazar. Ako ste mislili da je to, haj, nije to. Ima još. Evo ga moj kamerman. Je li ne radnik u jedan? Neće da dođeš da nam pomogneš. Neće igram Fortnite. Hajde da vidimo. Evo, pogledaj. Nije to Fortnite. To je... Free Fire. To je Free Fire. To je Free Fire. Svi posetite igricu Free Fire. To je brutalna igrica, ali brutalna. Mi je igramo, a vi kako hoćete mi.